Nek se je majkin mlito oženio da ima ko službu. Kako se ona duša moja potruda da mi napravi ovo? Nikome neću dati da povisi to na tebe. Juče si mi prešla kućni prag, a ništa ne razlikujemo do one čerke svoje. Hvala ti, mama. Šta sam ti ja ikad u životu radila da si molko hran presolila? Kuda hoćeš da me ubiješ? Idrize, od toliko cura ti si najgore oženio. Idrize, te reci joj da me ne dira, ja sam se udala za tebe, ne za nju. Snaho, sine, sutra ćeš mi u 3 sata ustati, opraćeš mi ona 2 teplja, okrećeš mi kuću i opraćeš mi noge. Kad sve završiš, ićeš oni 10 metara drva nasip prenijet da ne plaćamo kamion. Jebote čača staru, kad ćeš više umrijeti? Ne znaš ništa nek naređivati. Dobro, mama, bolje da ja prenosim drva nek da plaćaš kamion 15 maraka. Mislim da sam zaslužila malo pažnje. Hajde, snahu, presložimo ova 2 ormara. Jebote, otac prevarantski. Kad će me ova tvoja jednom mati pusti na miru? Taču ću je jednom nožem zburečti. Hajde, žuri se, stari, dok ona tvoja luda mat mi jem opet nešto redla da radim. Indira, jesi ti to opet legla? Hajde, opero onaj veš na ruke da ne trošim struju. Bože dragi, nemam na kreditu. Sad ću vidjeti da nije mama na Facebooku. Ove današnje žene su kučke. Samo znaju dizati noge i jahat po Facebooku. Ništa to ne bu radilo. Viđa je nije usala, a na internetu sjedi. Jeboti internet, majku. Izbaća ovaj kurvaluk iz kuće. Jebem ti. Mater. Aj sad lajkaj tuđe statuse. Šta je, vještice stara, pa i ti si nekad bila snaha. Ma šuti, kurvo! Bome sam ja svoju svekrvu poštivala. Ja sam se svojim svekrom znala izjebati kad svekrva nije mogla. A tebi sve teško. Teško od facad navuć na kuću. Rak! Sad ako ne dobijem, neću nikad. Idrize, kupi prnje, idemo na stan. Idrize, ti znaš da bi ja život dala za tebe. Ali ti dobro razmisli s kim ćeš spavat večeras. Sa mnom i materom svojom. A što sinu, ovaj sukup ne smije ni NATO ni Rusije mešati. Dede Mlito, povede tu svoju Mlitu. Nemoj slučajno da s traktor upalio. Nek uzore one 4 njive. Nemoj je žalti materio jebeš. Svekrva jedna! Jebote Hitler! Jebote očin otac! Ubi mi čovjeka, tropuljo stara! Ko će me sad karati? To ti je samo upozorenje. Pa ovo je tvoj sin bio. Majku ti on jebo. To ti je samo mali dio onog što te čeka. Jebote suharak materin. Indira ti bježiš jebote konj. Ko će one nuke njive uzorati? Jebote otac. Grom te ubio. Stani Indira, jebem ti poreklo materno. Halo, jel policija? Halo, policija, izvolite. Snaha ovde, svekrva hoće da me ubije. Gospođo, mi uopšte nemamo toliko oružanih snaga, niti smijemo ući u tako žestok sukob između svekrve i snage. Jebem ti krv, snaho. Jebote, tata. Ne daj Bože nikom vake svekrve, nikom me sasko. Čeri, haj vamo da ti majka nešto šapne. Snaho, mozak ti puko, đavo ti glavu odnio. Da bom da ti sve krave pokrepale. Ne znam jesam ranjena ili sam dobila. Jedna snaha manje. Žuri se Maja. Ajde, jebi ga. Izvijem što. Da, ja se ljutiš. A maš je. A jebka nisam namjeran.